Razumete? Mi smo Mi imamo pravo komšije. da stojimo ovde, Mirite. Pa razumete, i da čujte, štitimo niko zakone ove ne brani, zemlje evo u neko kojima brani. piše. Pa Mirite. vi, slušajte, Mirite. kojega Jer smo mi pljuje, komšije. suje ženu koja je simbol demokratije ovde u ovoj zemlji. To je sramota. Pa, ja se slušajte sad ovako. Zakon će biti tajno dok smo mi ovde, dok smo živi. Vidi, ne moramo da pređemo cenzus. Ne moramo da imamo ulje i brašno i zejtin. Od vas. Ali će biti tajno. Biće tajno, poštovaće se zakoni ove zemlje. Mora nam bude to jasno. Dok je bilo demokratije i firme što smo zatvarali. Pusti dole to. Pusti dole to. Dajte mi telefon.